Kao i u prvom meču u Beogradu i u duelu u Staroj Pazovi, Crvena zvezda je bila bolja i zabeležila pobedu. Time je prekinuta serija jedinstva od 8 uzastopnih pobeda u prvenstvu Superlige. Bez obzira na poraz, izabranice i ove Cakoviće su pružile žestok otpor crveno-belima, a imale su veliku šansu da posle izgubljenog prvog seta dobiju drugi. Vodile su sa 21-16 i 22-18, ali mladost domaćina, iskustvo zvezde i odlične igre Bojane Milenković i Jane Bjelice su ipak prevagnule na stranu tima iz Beograda za vođstvo 2-0. Vratilo se jedinstvo u trećem setu, rešilo je ga u svoju korist, ali četvrti je opet bio u znaku gošći, pa su bodovi otišli za Beograd. Mi smo pokazali da igramo dosta korektnu odbojku, ono što mi možemo da igramo. Dosta dobar odnos smo imali. Nažalost, nismo uspjeli, ja kažem, da uđemo u neki set više, možda u peti set, ali jednostavno Crvena zvezda se pita. Odigrali smo i dobar meč. Ja samo sam želeo da malo bolje isprimamo servis i malo bolje da serviram. Međutim, s druge strane se neko pita. Dobar meč je ovo za našu ekipu i nemamo za čim da žalimo. Povratkom iskusne reprezentativke Ane Bjelice i promjenom trenera, Crvena zvezda je zaigrala kao preporođena, ide iz pobjede u pobjedu, čime su najozbiljnije istakle kandidaturu za najviši plasman. Da su na dobrom putu i u punoj formi pokazale su i u Staroj Pazovi. Meč je bio jako težak, zaista težak. Evo i, mislim, bez obzira na našu pobjedu, jedinstvo pokazalo da nije slučajno do večeras bilo drugo na tabeli, mi smo bili iza njih. Zaista se radi o ekipi koja baš onako zna da igra odbojku. Nakon ovog kola sledi pauza u prvenstvu do 13. januara, ali ne i završetak sezone. Već sutra ove dve ekipe će ponovo odmeriti snage u polufinalu Kupa Srbije. Prvi meč će se igrati u Beogradu, revanš je u četvrtak 28. decembra u Staroj Pazovi, pa će odbojkašice jedinstva imati priliku da se revanširaju za poraz.